Dobar dan. Dobrodošli u kuhinju nestručnjaka. Ja kao nestručnjak kuvar, sad ću da vam spremim jedan super doručak. Pravit ću vam kačamak. Jeste nego šta? Kačamak. Zašto je on dobar? Nemam pojma, pošto nisam stručan za te stvari. Da vidimo, dakle. Prvo sam stavio šerpu, jednu koja ne zagoreva, na ovu, kako se zove, nećemo da reklamiramo, na ovu ringu, i već sam je zagreo da bude vruća. Tako je. Sad šta ću da uradim, što nije uobičajeno kod nas, stavit ću malo maslinovog ulja. Jeste. Ja volim malo da prepržim projno brašno ili ono, kako se zove, palentu, može i to. I volim onako malo taj ukus kao da je zagorelo. Ovde imam kajmak, mladi kajmak, ovo je kozji sir. Moram da ga probam kao nestručnjak. Što je dobar. Odlično, ovo je mladi kozji sir, ali neću njega sam, to sam uzao onako. Idem sad da jedem. Usput. A ovo je stari kozji sir. A vidite kako kazujemo, kako režemo ovdje, pa onda kad idemo ovamo, kao filmski, nevjerovatno. I projno brašno, čekaj. Dovem ovdje, kašika. Ovo je kukuruzno brašno, kaže, neću da ih reklamiram, ali ne veze, sad ću vidimo. Mleveno na potočari bez dodataka. Čekaj, da sklonimo ovo da mi ne upadne tu, da zatvorimo. Dakle, ovako. Pa ćemo da bacimo malo. Vidite kako to cvrče lepo. Liči na zapršku. Tako. I još malo ovako. Čekaj i ovo da zatvorimo. Sad mi treba... vidite šta imam drvenu, ovo ne... Tako je. Tako je to malo kad se proprži, kako to dobro miriše. Vi naravno ne možete to da pomirišete, ali dobro malo to, tako kad sagori kao. Dakle, sad ćemo ovom drvenom, a što me nervira ovo, što je tako, to smo cepali. Tako, vidite. Odlično. Malko to, maslinovo ulje je zdravo. Ovo je dobro za probavu. Čekajmo na sebe, da i mene vidite malo, pa to je sasvim u redu, majke mi. Pa i sad ovako, sad ćemo da... Pošto nemam bokal, sipao sam vodu ovde ovako. Čekaj, sipao sam ladnu vodu. Sad će to da... Uvijek je pitanje kako da se rešimo ovih grumuljica kad pravimo ovako nešto. Ukratko, sad ću vam pokazati i reći kako da se rešimo. Nemam pojma. Tako je. Pa da, šta dragi kad ne znam, majke. Ono što sam, čekaj da opet, ono što sam radio, to je da nemam pojma koliko treba sipati ovoga, na koliko vode, majke mi. Puno smo sipali ovo, kad nadođe, kad se natopi vodom, bit će puno. Ono znam što sam ranije radio, to je da kad sipam u hladnu vodu i ovako ga malo izmešam, ono u trenutku kad počne da vri kako se zove, dakle, ovo je kukuruzno, ovo počne da se, evo vidite kako se ovde rastopilo u stvari. Natopi se vodom, jeste, i ovo se polako, vidite, napravi kao jedna supica u stvari, ali kad počne da vri, onda to, ti u stvari molekuli vazduha i ti molekuli vode koji dobiju znatno ubrzanje zbog toplote, oni razbiju grumuljice. Evo, posle ako dodajete još, onda to neće nadobrati saći. Dakle, vidite, evo, skoro da nema grumuljica, zato što je hladna voda. I treba da ima dosta vode. Jeste. Sad nećemo čekamo da ovo počne da vri, jer će svima biti dosadno, nego ćemo vjerojatno se
Ovo dobro je, vidite, nema gromuljica, nema. Srećom imam ove šerpe, neke neverovatne šerpe. Bile su jeftine, kupio sam ih na pumpi, zamislite. Bile su na pumpi. Neki put nije loše na tim pumpama nešto pazariti kad imaju te razne, što se srpski kaže, ili starovinčanski, što se kaže akcija. Jeste, akcija. Ovo je fino. I super su i neće da zagore. To je to. Tako, sad ćemo pustimo to, moram da poklopim. Vidite, oprosne sudove, molim vas da se zna. Oprosne sudove, nisam pravo danima, sad sam opro. Moramo sad da se vratimo da probamo ovaj mladi kajmak. Da vidimo kakav je mladi kajmak, to ćemo malo. Njega ćemo stavimo. Dobar mladi kajmak. Dobar. Oho, evo, Deki nam se pridružio iz Njujorka. Jeste, zdravo Dejane. Što je dobro ovo kad u direktno pozdravljaš ljude, nevjerovatno majke. Evo vidite, ovo je počeo se zgušnjava. Treba mešati. Treba. E sad, ovo nije palenta, palenta se brzo skuva. Ovo je projeno brašno, njemu treba vremena. A meni ova česna vika, vidi. Treba mi vodoinstalater, od dok krenem, a da dolazili su mi vodoinstalateri. Ali, dolio mi ovdje još malo vode. Jer ovo mora da se kuva. Vidite kako to sporo teče ova voda. Ko zna da li je to uopšte ekološki ispravno. Biće ovo super, biće odlično, biće fenomenalno. Dakle, za sve one koji su se sad priključili, ja kao nestručno lice, takozvani stručnjak, jeste, kao nestručnjak koji upravo mešam sada, mislim ne mešam ja kao ove pevaljke što mešaju, nego mešam ovde stvarno u šerpi, spremam kačamak. I da ponovim, prvo sam stavio da mi se ugreje šerpa lepo, pa sam u to dolio maslinovog ulja, zatvorio mi ovde maslinovog ulja sam dodao, pa sam nekoliko kašika bacio projnog brašna na to vrelo maslinovo ulje da mi se to malo isprži. Ja ne znam stvarno kakve tu hemijske reakcije se dešavaju i zašto to zagoreva i kako, ali znam da mi se taj ukus malog tog malo zagorelog, blago zagorelog mi se dopada. Jeste, to mi je baš onako fin ukus, mada kažu to zagorelo nije zdravo, ali ko će ga znati više šta je zdravo, šta nije zdravo. Kažu da je ovo kukuruzno žuto brašno sa potočare sam ga uzeo, mislim piše ono industrijsko pakovano, kupio sam ga u prodavnici, ali piše da je sa potočare, da je bez glutena, majko, bez glutena, ovi naši preci sve jeli bez glutena, jeste. I šta još kaže, mleveno i bez aditiva, to je važno, i bez konzervansa, jeste. To ono kad nam napišu ono na etiketi, ima ovo, ima ono, onda, jeste, čekaj da malo kuvamo. I imam specijalno ovu drvenu kašiku, neću da grebem šerpu, ali poseban je šmek kad se kuva drvenom kašikom, tako. Posle ću to da stavim mlad kajmak, nego šta, i to ću direktno šerpom, a da može u tanjir kad se sipa, i stavit ću ovaj kozji sir sam uzeo, kažu mi da je iz Pirota, pirotjanski kozji sir, a što pirotjanci umeju da naprave taj kozji sir, nego šta, tamo kozice sve po onoj staroj planini, brste ono lekovito bilje, kaže, nego šta nego lekovito bilje, pa nam prave lekovit sir, vidite kako se ovo zgusne. Dodat ću ja još malo vode, da se ovo još skuva, ima malo gromuljica. Ali to će sve da prođe, morat ću da poklopim, jer će da mi isprska sve okolo ovu kuhinju moju i da mi isprska ovaj, kako se zove, štednjak, da ne kažem šporet, jeste. Pa ću posle morati penem šporet, a to baš mi se nešto ni ne pere. Dakle, sad ću da prekinem, pa se vraćamo za nekoliko minuta, za jedno 10 minuta kad se ovo skuva, da vidite šta radim sa kajmakom i sirom. Ajde sad zdravo, živi bili, veliki porasli,
Sretan vam 1. maj, praznik rada. Nego šta? Dakle, slavio se nekada rad, a danas se slavi kriminal. Jeste i ove gole žene na svim kanalima, i goli muškarci, i blud se slavi. Jeste, nekad je išla pesma, je nekad kazala, nekad je pesma bila da nam živi, živi rad. A danas ko da svi pevaju da nam živi, živi kriminal i korupcija. Nego šta? Radnička se pesma ori, pesma koja slavi rad. Tako je bilo. A danas jeste ko da kažu, vidi, bludnička se pesma ori, da nam živi, živi blud. Moram da se zahvalim svim našim radnicima i seljacima što su obnavljali ovu našu napaćenu zemlju. Bez obzira s koje strane su bili, radili su najbolje što mogu za sebe, svoju porodicu i za sve nas. Normalno, ali se zgusnulo ovo, brati, pažnju, brati, boga mi, nećemo da se isključujemo, ovo ćemo odmah sad da dodajemo, pošto ovo radim jednom rukom. Brzo se skuva ovaj kačamak. I ja, spremat ću vam i popar ovih dana. Evo moje kuće. Šta kaže moje kuće? Mala, dođi vam. Na koga gledaš? Čekaj, malo sklonimo se ovde. Gde si mala? Pa na koga gledaš? Vidi kada sam slatka, mala kuca, mala. Jeste, nego šta? Čekajte, sad ćemo se vratimo ovde. Da uzmemo ovako, teško je to raditi jednom rukom, držati telefon, a drugom rukom kuvati. Brati pažnju na ponašanje. Tako. Nego šta? Sad ćemo to isto malo ovde, ovako. Vede kajmak. Zlatiborski. Zlatibore, širi svoje grane i prihvati mlade partizane. To u duhu narodno-oslobodilačke borbe. Evo ovako. Kuvamo, kačamak. Samo ne smemo da grebemo šerpe. Vodite računa, koje god šerpe da koristite, moja iskrena preporuka je da koristite drvene ove kutlače i varjače, da ne grebete šerpu, jer to posle sitne te oguljotine, što kažu, ne kažu, to sam ja nešto smislio što nije ispravno, one kako se zovu su otrovne, a mi to onda jedemo. Čekaj ovako, tako. Evo ga. Dobro ovaj kajmak. Promešamo još malo. Čekaj. Da ćemo probamo. Odlično. Bitan jedan sastojak sam zaboravio. So. Nego šta? Isto vidite drvena kaščica. So. Setite se šta je govorio Sava Jovanović Sirogojno u istoimenom filmu. So je život. Šta je, se sećate one scene? On je držao so u onom satiću, satu, onom ručnom, džepnom u stvari. Pa pošto je nekoliko puta rekao so je život, tako su ga učili. Onda ima ona scena kad on pogine i njemu ispadne taj sat i iscuri so, kao da mu iscurio život. Nekad smo pravili odlične filmove, bili dobri scenaristi, dobri reditelji, odlični glumci. Sada imamo sve manje više isto, ali nemamo dobre filmove. Nevjerovatno, ali istinito. Čekaj, pazi, sad moramo nekako, kako ću ovo da uradim, čekaj.
sklonit ćemo ovo sa vatre i smanjit ćemo na 4. Pa čekaj, ovako. Da probamo postavimo to tu, ovako. Sad ćemo da izvadimo ovo. Čekaj. Stavimo ovaj sir u ovaj tanjir. Moramo da ga izvjenčimo. Tako. Dakle, obrati pažnju na ponašanje. Čekaj da podupre malo ovo, da podignemo. Da vidite šta radi. Tako. Vidite ovo. Ništa ne diram. Ovo može i rukama, ali meni nisu čiste, mazio sam kuće. Čak je lepše da domaćin i domaćica zajedno svojim ručicama gnječe ovaj sir, jeste, i usput da se maze dok gnječe ovaj sir. Još ako ste sami kod kuće, deca otišla kod babe i dede, svašta tu može da se desi, nego šta, meni je žena na putu, pa ovaj doručak spremam mome sinu i meni. Čekaj. Ovo nije higijenski, ali je mnogo dobro. Čekaj, sad ću menjam opet kameru. Ovako, sad ćemo stići tu. Uzet ću kutlaču, poslat ću. Ovo teško je. Obrati pažnju na ponašanje. Traju ovi snimci, traju. Mislim da je ovo sve spremno da se posluži. Da probamo. Vruće, ali je mnogo dobro. Odlično, treba još malo soli. Tako. So je bolje sipati, zaboravio sam stavim so u vodu, kad sam sipao vodu, tada je trebalo sipati i so, da se ona lepo rastvori u vodi. Zeznuo sam se, izvinjavam se. Zato sam ja nestručnjak, nisam stručno lice. Uskoro će biti još ovih nestručnih recepata ovde na Facebooku, nego šta, i na YouTubeu. Molim vas, posetite moj kanal, ukucajte Marko Stojanović u YouTube i pojavit ću vam se tamo 2., 3., 5. odozgo, ili ukucajte samo Marko Mima, kao pantomima, kucate Marko Mima i odmah će vam se pojaviti moj kanal. Tamo ima svašta nešto i smešno i edukativno, da ne kažem obrazovno, pošto moramo govorimo strane jezike u ovoj zemlji, jer stranci nam vladaju, pa šta da radimo? Da smo živi i zdravi. Aj sad zdravo, odoh da jedem ovaj divni. Obrati pažnju. Kakav je, vidi, kao puding, da ne kažem punding. Kao pundik, jeste kao puding. Kad sam bio mali govorio sam pundik. Ovo je odlično. Prijatno i srećan 1. maj. Zdravo!